Ljude različite starosti i zanimanja povezuje humanost. Dobrovoljno davanje krvi samo je jedan od načina na koji čovek pomaže čoveku. Dajem već dugo godina, 30-ak puta sam dao da pomognem ljudima. Ne sprečava ništa ni u vezi pandemije. Nema prepreka humanosti? Nema prepreka. To je pomoć kome treba. Među dobrovoljnim davaocima i gradski većnik Bojan Ranđelović. Do sada je krv dao, kaže, više od 50 puta. Dobrovoljno davalaštvo nema cenu i da osim koronavirusa, virusa koji je aktualno, postoji neka druga zdravstvena stanja gde je potrebno ljudima da se donira krv i da dobiju krv pravovremeno. Zbog ovog stanja, kako sam čuo da je malo, da su malo ljudi slabije da daju krv, najverovatnije se plaše za sopstveno zdravlje i za zdravlje ukućana, ali evo da apelujem ljudima da daju krv jer je nekome i u ovom trenutku potrebno. Zalihe krvi znače, posebno u vreme pandemije, kada je opterećen zdravstveni sistem. Pored ovih pacijenta, zbog ove novonastale situacije, mi imamo one redovne operacije koje takođe ne mogu da se odlažu. Da bi one bile uopšte održane, neophodne da se što veći broj ljudi odazove ovakvim i sličnim akcijama, jer jednostavno ne postoji drugi izvor osim zdrave osobe koja bi donirala krv. Zalihe onako dvodnevne, trodnevne, da kažem, jesu stabilne, ali teško je održati takav ritam. Mi se trudimo, zaista se trudimo, ali da bi takvi ostale, kažem, opet još jednom ponavljam, neophodne da odaziv na ovakvim sličnim akcijama bude što veći broj. Dobrovoljno davanje krvi realizuje se uz poštovanje svih preventivnih mera. Dinamika organizovanja akcija ista je kao i pre pandemije. Akcije nisu prekidane svakog drugog, trećeg i četvrtog utorka u mesecu u prostorijama Crvenog krsta Pirot, ulici Jevrejskoj broj 2, se i dalje održavaju akcije dobrovoljnog davalaštva krvi. Naravno, samo po drugim uslovima, odnosno uz sve mere prevencije. Popunjavanje upitnika se vrši, znači ispred prostorije za davanje krvi, unutar prostorije najviše imamo 3 dobrovoljna davaca krvi, naravno da je obavezna dezinfekcija ruku i naravno da svi imaju maske, počeći od nas pa do samih, da kažem, davaca, tako da se zaista trudimo i mogu vam reći, sad već imamo neko iskustvo od kada ovo traje, februara, marta, za ovih 7-8 meseci koliko je to već prisutno, da nismo imali ni jedan, da kažem, ni jedan incident, ni jednu lošu situaciju, ni jednu infekciju koja je bilo koga od samog davaca do nas, radnika koji radimo na terenu zahvata. I Zavoda i Pirotskog Crvenog krsta navode da imaju dobru saradnju. Dobrovoljni davalac krvi može biti svaka zdrava osoba starosti između 18 i 65 godina.